Na praznik prenosa moštiju svetog arhiđakona Stefana 15. avgusta u manastiru Slanci je proslavljena hramovna slava. Njegovo preosveštenstvo episkop Lipljanski gospodin Dositej, vikar njegove svetosti, nalčastvovao je evharistijskim sabranjem. Preosvećenom episkopu sasluživalo je sveštenstvo arhijepiskopije Beogradsko-Karlovačke u molitvenom prisustvu brojnog vernog naroda. Reče Gospod priču ovu, beaše čovek domaćin koji posadi vinograd i ogradi ga plotom, iskopa u njemu pivnicu i sagradi kulu. I dade ga vinogradarima i otide. A kada se približi vreme berbe, posla sluge svoje vinogradarima da prime plodove njegove. I vinogradari, pohvatavši sluge njegove, jednoga izbiše, a jednoga ubiše, a jednoga kamenjem zasuše. Opet posla druge sluge, više nego pre, i učiniše im tako isto. A najzad im posla sina svojega govoreći, postidjet će se sina mojega. A vinogradari, videvši sina, rekoše među sobom, ovo je naslednik, hodite da ga ubijemo i da prisvojimo nasledstvo njegovo. I uhvatiše ga, pa izvedoše napolje iz vinograda i ubiše. Kada dakle dođe gospodar vinograda, šta će učiniti vinogradarima onim? Rekoše mu, zločince će zlom smrću pogubiti, a vinograd će dati drugim vinogradarima, koji će mu davati plodove u svoje vreme. Reče im Isus, zar niste nikada čitali u pismu? Kamen koji odbaciše zidari, taj postade glava od ugla. To bi od Gospoda i divno je u očima našim. U svojoj poučnoj besedi episkop Dositej je istakao: dostigao je savršenu ljubav koju ljudsko biće može postići. Da strada za Boga, a blagodat na blagodat, to je savršenstvo na savršenstvo, i u tom stradanju on se za zločince moli, slično svome spasitelju, i kaže im, kaže Gospodu, ne uračunaj im ovo u greh. Draga braći i sestre, iz dubine srca da proslavim ovoga Božjeg ugodnika, Stefana, koji je prvi među mučenicima. On je taj prvi venac, prvu nagradu zadobio od Boga. On je bio dostojan da prvi položi dušu svoju za Gospoda. Da bi od njega dobili blagoslov i da bi ga uvek imali u životu kao uzor koji treba podržavati, biti spreman i stradati za Hrista, ali i u Hristu imati snagu, zadobiti snagu da oprostimo onima koji nas gone i koji nas muče. Amin. Na kraju svete liturgije episkop Dositej je osveštao slavske darove i presekao slavski kolač.